kažu da je ovo kuća Odiseva, palata Odiseva. Svako selo na Itaki tvrdi da je on živeo baš kod njih. Evo i ovo selo Stavros kaže. Ovde je bila kuća našeg Odiseja pre 3000 godina. Pa sad, šta znam, možda i bilo. Odisej. E, brate moj, namučeni. I ti si bio jedriličan. Evo, ima bar spomenik. Da li će nama da naprave spomenik? Gle, bade mi, raslo mi je badem drvo. Čoveče, vidi stvarno badem drvo.